Dobar dan. Dobar dan. Ovo je izložba pasa koja pretpostavljam da vama, vlasnicima pasa, znači dosta u onom smislu da pokažete na koji način čuvate psa. Da, tako je. Izložba pasa je dobro organizovana, mogu da kažem. Da je sve u redu. Sad svih pasa ima puno. Pa, nadam se da ću da uzmem neku nagradu. Koja je vrsta vaš pas? Moja vrsta pasa je Malino belgijski ovčar. Službeni ker, kvalitetan ker. Uzeo sam ga iz Beograda i tako, ima tu i još nekih isto Malinova. Šta vam, koje su njegove karakteristike? Ovako je gizdav, lepo izgleda. Pa njegove karakteristike su da bude opasan pas, opasan ker u stvari. Služben ker koji pusti policija za njihove akcije, šta ja znam, oko, ali je... Naravno, vi ga čuvate u vašem domaćinstvu? Da, u našem, nije opasan. E, koja je funkcija kod vas kući? Kod mene kuća je funkcija da je čuvar, da čuva kuću kad kuća bude sama i kad, da nema niko tu, ne sme da uđe, a ovako, kad sam ja kod kuće, nije opasan, baš je... Miran pas, može da se slobodno kreće. Jel voli se decom da se igra? Voli, voli. Nije agresivan, evo sad baš ovaj dečak je uzeo i šetao. E sad, da bi se pas očuvao, treba čovjek da zna. U čemu je tajna? Čime ga hranite? Šta još činite da mu bude bolje? Pa, treba da bude, da ima uslove da čuvate kera, da ima svoj boks, svoju kućicu. Hrana je, treba da jednostavno da budete kvalitetan. Jel ne može da jede sve? Pa on može, konkretno, ali... Konkretno šta mu dajete? Pa, konkretno granule prva hrana mu je granule, to su najkvalitetnije, da ima sve vitamine da unese, da. Jel ga vodite na preglede? Da, naravno, vakcinisanje, sve to. Idem s njim na izložbe, sad sam ovde. Išao sam u Vlasotince prošle godine, išao sam u Knjaževac, sad idem ponovo u Vlasotince, išao sam u Svrljig, stalno s njim idem. Kažu da nema granice u ljubavi između čoveka i psa. Da, nema granice. Naprimjer, kao ja vezan sam s njim kad mene nema, on je kao tužan, išao sam na morje, baš zvali su me kao da je... Bolestan. Kao kad je bolestan, kao kad nekomu fali. Kad sam došao, to je baš... Baš kao dete kad se obraduje otcu, tako je... Koliko ga ima? Imam ga godinu i po dana. Imam dva, imam još jednu. Dve ženke imam, ovu sam sad izveo, onu drugu nisam hteo. Jednostavno, kvalitetni su, dobri su kerovi. Svako ima svoj ukus kerova, ali... Učestvujete na takmičenjima, rekao ste? Da, učestvujem, stalno idem na takmičenje. A to je faktički potvrda njegovih vrednosti, a i vašeg znanja gajanja? Tu treba mnogo upornosti da bi dobio neke nagrade i znanje, naravno, treba da s njim da se radi, da bi bio kvalitetan. Vežbate se, da. Recimo? Pa vežbam osnovne funkcije, da je poslušan, da jednostavno kad sam ja pored njim, da ne interesuje ga ništa drugo osim mene, da je uvek tu pored tebe, da nije agresivan, da može da se radi s njim stalno. Hajde da vidim kako komunicirate. Nije agresivan, ja ga držim. Hvala i srećno. Hvala. Evo, momak. Da li je agresivan? Ne. Hajde, evo. On mu nije gazan, nije ništa, prvi put ga vide, kjer ga sluša. Ovo je vučjak, koliko ga ima? 2,5 godine. Sad one karakteristike njegove? Nemački ovčar iz jedne od najpoznatijih odgajivačnica iz Mileševca. Zove se Adrija, ženka. Inače od poznatih roditelja, ota Carog von der Wittgensvarte i osa von Haus Mileševac. Dedovi, pradedovi, čukundedovi, znači to su psi koji su najviše ocenjeni na evropskim i svetskim nivoima, tako da je nosio brojnih priznanja sa mnogih izložbi i
Želeo bih posebno da pohvalim ovu izložbu i ovu organizaciju koja je u potpunosti opravdala poverenje ljubitelja pasa koji čuvaju te pse i potrebno je više takvih revijalnih izložbi jer psi se ne čuvaju samo da bi bili na ovim radnim izložbama, čuvaju se iz ljubavi. Upravo to, ljubav između psa i vlasnika je velika. Recite mi, kako ga čuvate? U čemu je vaša tajna taktika? Pa ne postoji tajna. Postoje pravila ponašanja i pravila čuvanja koja ne treba da se menjaju po nahođenju. Sve je tu već izmišljeno, samo treba da se poštuje. Normativi oko ishrane, oko redovne šetnje, nege, održavanja, pravilne ishrane. Recimo šta je pravilna ishrana? Pravilna ishrana sad ima puno tih granula za ishranu u kojima je sve obuhvaćeno. Jedna od najpoznatijih je i najkvalitetnijih je Royal Canin. A koje komande jeste ga naučili već? On ima vežbe, ova ima komande, znači osnovne, viši stepen osnovne poslušnosti i viši stepen napredne poslušnosti i odbranu i napad. Jel možemo znači nešto da vidimo, ne ovo odbranu i napad, ali ove osnovne komande neke? Možemo. Ajde. Uradimo osnovne komande, pored 7. Mora da ide uz levu nogu, mora se kreće pravilno, da izduša. Daje na komandu. Ne, na komandu glas online. Ponovi. Ponovi komandu. Kako se zove? Adria von Haus Mileševac. Svaka čast.